Mali Marko. Halo, dobar dan, da li se vi bavite dostavom hrane? Da. A da li se bavite brzom dostavom hrane? Ne bavimo se brzom dostavom hrane, jer smo mi catering, morate da naručite malo unapred. Ne, nama i treba hrana da se dostavi na manifestaciju. Dobro. Samo me zanima koliko vi brzo služite tu hranu. Kako mislite, koliko brzo vam je donesemo ili koliko brzo je serviramo ili ne razumem tako? Serviranje, koliko je brzo servirate? Pa, sve zavisi kad vam je manifestacija, ako je na primjer... Za 2 dana. Dobro, za 2 dana, ako je na primjer u 2 sata, mi onda dođemo ranije, oko 1 i sve postavimo i serviramo i onda u 2 kad vam počne, sve je već tu. Ali koliko brzo trčite? Kako mislite trčimo, ne razumem. Sad ću da vam objasnim. Mi imamo dečiji maraton i treba nam neko ko će da trči pored nas i dodaje nam hranu i piće. To ne radimo. Ali mi smo mali, mi sporo trčimo. Stići ćete nas. Apsolutno nemamo tu vrstu usluge. Imamo konobare uslužne, ali ovo je catering kuća i mi u principu donesemo na manifestaciju i postavimo. A ja sam mislio da ti konobari trče sa nama. Ne trče. Ali staza ima samo 1 kilometar. Ja vas potpuno razumem i veoma ste simpatični, ali nažalost mi to ne. Ali neće oni sve vreme da trče. Na pola puta je šuma, pa ćemo tuda da hodamo. Samo im treba oprema za planinarenje. Da se popnu, a? Ima više etapa. Ima gde se puzi i tu moraju da puze sa nama i na kraju zadnjih 10 metara se trči. Strava, jao, kako dobro zvuči, zanimljivo. Neće da mi ispadne poslužavnik. Ne rade oni to, rekla sam ti već. Uz osmeh. Život dobro zvuči.